uhapšen je bivši ministar Srbije za ugostiteljstvo, trgovinu i turizam Sava Vlajković pod sumnjom da je izvršio krivično delo zloupotrebe službenog položaja za sticanje koristi. Politika nezvanično saznaje da se za ime Vlajkovića vezuje nedavni sporni uvoz 6 Mercedesa za ljude koji su ne tako davno bili u vrhu vlasti u Srbiji. Zatim tu je i navodno trgovanje pšenicom sa Slovenijom, kao i neke trgovinske transakcije sa pojedincima ili firmama iz Republike Srpske, u kojima izgleda nije sve najčistije. Prema borbenim i politikinim izvorima, Vlajković je imao i vlastitu firmu, čije poslovanje takođe budi pažnju, a takođe se nezvanično saznaje da je Divna Korać, tržišni inspektor iz Valjeva, bila direktor te firme. Borbini nezvanični izvori tvrde da je Sava Vlajković bio pokrovitelj čak oko 200 privatnih firmi preko kojih je distribuirao robu iz robnih rezervi. Navodno, deficitarna roba je nabavljena vrlo povoljno da bi se stvaranjem veštačke nestašice omogućila kasnije prodaja po znatno višim cenama. Isti izvori tvrde da je eks-ministra Vlajkovića i njegove saradnike zapljusnuo i talas nafte, kao i da postoji mogućnost zloupotrebe diskrecionog prava koje u pojedinim slučajevima imao Sava Vlajković kao čelnik ministarstva u kome je često trebalo pribavljati potpise na uvoznim ili prometnim dozvolama. Novosti tvrde da je prema nezvaničnim izvorima eks-ministar trgovine i turizma ovakvim transakcijama obezbedio između 15 i 20 miliona maraka. A borbeni izvori skloni su da veruju kako u optužbama koje se vezuju za ime Save Vlajkovića ima mesta i za njegovog donedavnog nadređenog bivšeg premijera Srbije Radomana Božovića. Ali i ne samo njega. Vreme se pita da li je hapšenje Save Vlajkovića početak dobro prostudirane operacije strogo omeđenog dometa ili reč o početku kampanje protiv kriminala širih razmera, da bi se nakon moralne katarze i samopročišćenja lakše zaveo sistem ratnog egalitarizma. Najsumornija pretpostavka jeste da je neko u vrhu Srbije najzad shvatio da više nema dovoljno brašna pod državnom kontrolom i da se moraju žrtvovati neki nestašni mangupi u sopstvenim redovima, da bi se narodu objasnilo zašto nema dovoljno hleba. 7 dana kasnije, prava senzacija. Vlasnik Jugoskandika na konferenciji za novinare u Budimpešti izjavljuje da napušta zemlju zbog neizdrživog državnog reketa i državnog kriminala. Beogradska dnevna štampa malo se razlikuje u izveštajima sa pomenute konferencije za novinare. Borba prenosi gazdajezdine optužbe na račun nekih političara iz aktuelne vlasti u Beogradu i Podgorici, optužujući crnogorske vlasti da su zaplenile 62,9 miliona litara nafte koju je uvezao Jugoskandik. Vasiljević je dopisniku Tanjuga iz Budimpešte rekao da bi čak bio spreman i da finansira fizičku likvidaciju pojedinih ličnosti iz crnogorskog rukovodstva da bi se stalo na kraj državnom kriminalu. Sve dnevne novine prenose i teške optužbe gospodina Vasiljevića na račun rukovodstva Srbije, pri čemu su posebno spomenuti bivši ministar industrije Duško Matković, koji prema rečima Vasiljevića poseduje debeli devizni konto u Izraelu, i predsjednika vlade Beograda Nebojše Čovića, koji prema navodima od Vasiljevića tražio 200.000 maraka za predizbornu kampanju. Stupci su puni demantija iz srpskog i crnogorskog vrha, ali i kasnije pristiglih izjava od bliskih saradnika gospodina Vasiljevića, po kojima će se vlasnik Jugoskandika ipak vratiti u zemlju. Da konfuzija bude veća, i sam gazda jezde je Radio Televiziji Srbije i Politici lično rekao da će se vratiti u Jugoslaviju u četvrtak, petak, do duše Politici je dodao ili već nekog drugog lepog dana. Štampa ne propušta da prenese ni njegovo upozorenje da će organizovati građane, patriote, gladne ljude i svako ko će se suprotstaviti ovom režimu, jer političari iz vlasti moraju sve ono što su pokrali da vrate državi i narodu. Neka građani i naprave haos samo da se što pre rešimo ove vlasti, reči su gazda jezde. Večernje novosti se pitaju koliko ima istine u onome što je Vasiljević rekao u Budimpešti, jer ovako teške optužbe do juče jednog od najposlovnijih ljudi u Srbiji i Jugoslaviji, a danas čoveka bez domovine su jako teške, a pitanje je i da li će zaista šalteri Jugoskandika moći da isplate sve uloge koje su ljudi uložili, verujući do juče uspešnom poslovnom čoveku i takozvanom patrioti gospodinu Jezdimiru Vasiljeviću. Da vas podsjetimo, prema knjizi Dobrile Gajić-Glišić iz kabineta nekadašnjeg ministra vojnog, Jezdimir Vasiljević je na početku rata sa Hrvatskom finansirao Jugoslovensku narodnu armiju kupovinom šlemova, oružja i fiksatora kao i lekova uvezenih iz Izraela. Ekspres se pita da li je Vasiljevićeva ispovest u budimpeštanskom hotelu Intercontinental samo alibi za sobstveni krah ili za svega stoji nešto ozbiljnije. U svakom slučaju, svoje bekstvo Vasiljević je iznao pod misterioznim okolnostima, konstatuje Ekspres, priznajući i sam da sve što je rekao u Budimpešti nije mogao da kaže u Beogradu iz bezbednostnih razloga. I tako, dok je afera Jezdimira Vasiljevića pokrenula čitavu lavinu reakcija, samo nekoliko sati kasnije stiže još jedna šokantna vest.
Posle eks-ministra Vlajkovića uhapšen je i aktuelni ministar Srbije za trgovinu, ugostiteljstvo i turizam, Velimir Mihajlović, pod istom optužbom da je zloupotrebio službeni položaj za sticanje koristi. Politika navodi da se u MUP-u pominje kao razlog hapšenja imovinska korist. Istražni sudija tvrdi da je pritvaranje još jednog republičkog ministra u vezi sa hapšenjem prvog, Save Vlajkovića. Politika piše da privođenje sadašnjeg ministra u vladi Srbije pokazuje da borba protiv kriminala i zloupotreba počinje da zadire u same vrhove izvršne vlasti. To nameće pitanje da li se može očekivati i nastavak akcije MUP-a u tom pravcu i gde takva akcija može završiti. Verovatno se i sami pitate da li je ovo sve moguće, da li se ovo sve zaista dešava, a verovatno se isto tako i pitate šta se krije iza svega toga i šta ovo sve zapravo znači. Tu su i naše kolege koje će o tome večeras razgovarati i možda će vam nešto biti i jasnije. Dado, ti si puno u dugi pisala o sprezi kriminala, kad govorim sad o onom čistom kriminalu i države i politike. Da li će, vidimo sad da je u Italiji recimo krenulo od mafije, neki bosovi mafije su uklonjeni, pa zatim i političari, zapravo to išlo manje više sinhronizovano. Ovde kao da se krenulo od političara, da li će ova lavina povući za sobom i te neke ljudi iz podzemlja, neke kriminalce, da ne kažem sad da ih a priori određujem, ljudi koji su znači na vrhu tog nekog kriminala u Srbiji, a koji su u sprezi sa politikom? Pa sad mislim da uopšte nije to poređenje naše sa Italijom, to možda ovako u pojavnim nekim oblicima da ima veze, ali naš slučaj je stvarno specifičan, mislim, ne mislim da možemo tu da se poredimo, pa ni po tome, po načinu obračunavanja. Ako se stvarno preduzima, ako ovde nije reč samo o nekoj akciji ograničenog dometa i tako, onda bi trebalo, zaista bi trebalo da se ide do kraja. Pa se onda samim tim podrazumeva i da se to odnosi i na ljude koji imaju kriminalnu prošlost, koji imaju dosije i tako dalje, jer zaista ne može se govoriti o tome da se borimo protiv kriminala, da pritom u Skupštini i dalje sede ljudi, bez obzira koliko oni vešti bili u tome, koliko vešti bili u ne znam, uzimanju reketa i u raznim drugim stvarima, iz prostog razloga što su ispekli zanat dobro u prošlosti. Bez obzira dakle na to, njihovi dosije i postoje, to je sve dostupno i tako dalje, ništa to nije izmišljeno i nikome ne može da bude patriotizam i borba za srpstvo alibi. Tim gore po njih ako to budu potezali u svoju odbranu i iza toga se krili kao nedodirljivi, jer time će kompromitovati tu borbu i to srpstvo i tako dalje. Tako da mislim da ako se stvarno vlast misli da razračuna sa kriminalom, onda treba podhitno, ali podhitno da se odrekne usluga takvih ljudi, jer ja zaista ne mogu da razumem, neki to tumače, čak ljudi bliski vlasti, tumače tu spregu sa kriminalcima kao korisnu, ali političku grešku. I to jeste stvarno politička greška, jer je sramota i nedopustivo je za jednu ozbiljnu državu da u establishment bira ili stavlja ljude koji su skloni kriminalu i koji su se bavili kriminalom i koji su dokazano kriminalci svetskog ranga. Ljudi koji su bili plaćene ubice, koji su služili jednom režimu ili nekim ljudima i tako dalje, uvek će ići ka tome da služe onome ko da više. Ići će dakle za svojim interesom. I utoliko je ružnije što se sad brkaju te stvari, što se ti ljudi sad skrivaju iza nekakvog patriotizma. To je tek pravi kriminal. To je amoralno i mislim da bi trebalo, mada mislim ne, za sada nema, nisam primetila takve naznake da se nešto u tom pravcu radi. Samo primećujem da su ti ljudi sve bahatiji i bahatiji, da im se svašta može, da iz dana u dan imaju sve više funkcija, da se koriste za sređivanje raznoraznih problema i tako dalje, počeo od toga da se smenjuju
van naše države neki funkcioneri, policajci i tako dalje, pa do ne znam, sređivanja ovde po Beogradu situacije i tako dalje. Mislim da to nije dobro i da će se oni, ukoliko se vlast ne obračuna s njima, da će se oni obračunati sa njom i da će na kraju krajeva i oni doći glave.